Počelo je odlično. Kada Valjevke, koje već dugo obitavaju na muzičkoj sceni ovih prostora, pevaju pred svojom publikom, greške nema. Odlična atmosfera i nadahnutost Irene Blagojević, Anđelke Simić, Jelene Kovačević, odličnih džez vohala, mogla je da se opipa u pravoj interakciji sa publikom koja je do posljednjeg mesta ispunila veliku salu Centra za kulturu. Irena Blagojević je promovisala svoj drugi album pod nazivom Blistavi grad, koji je već dobio odlične kritike. Uz nekoliko džez standarda poput numere Blue Moon, koju je Blagojević prevela na srpski jezik, a potom i džez pop numere, čije u najvećem delu Irena autor, pred sam početak nastupa ova vrsta umetnica zrelog glasa i fantastičnih mogućnosti odvojila je nekoliko minuta iza nas. Lepo je vidjeti Irenu Blagojević u Valjevu poslije toliko godina, baš što se nastupa tiče. Ne znam da li Irena dolaziš inače u Valjevo. Hvala najljepše, moram da priznam da nisam baš tako redovna, ali popravit ću to svakako. Puno obaveza, puno nekih raznih dešavanja, hvala Bogu divnih, a i evo ovo je stvarno divna prilika da se vidim i sa porodicom i prijateljima i predstavim ono što profesionalno radim, pre svega svoj novi album Blistavi grad. Dosta se priča o tom albumu i zaista sam pročitao dobre kritike, rekao bih da si tu svoja na svome, ako može tako da se jeste, kao. Hvala, najljepše, nekako sam se našla u toj jazz pop muzici, mislim da je to jedan deo muzike koji je mene kroz moje neko traženje najviše čini mi se ispunilo, a imajući u vidu da publika divno reaguje i na prvi i na drugi album, nekako to mi je stvarno veliki podsticaj da i dalje radim i da sam motivisana za nešto tako. Jedva čekamo da te čujemo, nastupaš, dakle, ti večeras sa svojim bendom, dakle sa bendom koji te prati. Tako, valjevska publika nije toliko probirljiva kada su Valjevke u pitanju i Valjevci, siguran sam da ćeš biti zaista lepo prihvaćena. Nadam se, dugo nisam pevala u Valjevu, ali stvarno mi je veliko zadovoljstvo. Ipak je ovo mesto odakle krenula moje karijere i koje mi jako puno znači. Sa nestrpljenjem čekali smo i nastup Anđelke Simić, koja je za sada svoju karijeru vezala za opet Valjevca, jazz legendu Jovana Maljokovića, ali sada u pratnji ba jazz selection, soul i funk numerama razmrdala je već dobro zagrejanu publiku. Dok Irena Blagović večeras prva nastupa, ima dakle jedan odličan performans, ako tako mogu da kažem, ali evo tu je i Anđelka Simić koja čeka kao zapeta puška. Tako je, može se reći. Evo, Anđelka, sa Jovom Maljokovićem si 4 albuma, kako ide čitav taj posao? Nismo te, rekao bih, baš tako skoro vidjeli u Valjevu. To je sjajno, mi smo baš prošle godine izdali četvrti, to jest ja sam sa Jovom izdala četvrti album, sad je u toku i ta promocija i snimanje spotova i dosta se pojavljujemo i na RTS-u i svuda, tako da sad baš imamo seriju koncerata tokom leta, mislim da ćemo biti ovdje u Valjevu. Ne bih da obećavam, ali mislim da postoji plan i za to, da se promoviš album. Kada je Poljoković tu, znači to je već dogovoreno sigurno. To je to. Dobro. Evo, šta ćemo večeras čuti? Večeras smo se opredelili ipak za kavere, pošto nastupam solo bez Jovana Maljokovića, tako da će biti više onako soul varijanta, soul funk. Malo razigranije i nešto, da kažem, jače u odnosu na to što ste do sada čuli od mene. Jelena Kovačević je trenutno više posvećena pedagoškom radu, ipak nastupa u eminentnim jazz klubovima i pokazuje svoj raskošni talenat. Malo pre sam rekao Anđelki, ali hoću i tebi da kažem, lepo je kada dođu Valjevke i pevaju jazz i to pevaju u svom rodnom gradu, pred svojom publikom. Ima li bar malo treme, Jelena? Pa kako da ne, ja mislim da za mene, makar lično, je najlepši osjećaj kad nastupam u svom rodnom gradu. I naravno, iskreno moram da priznam da uvek ta neka pozitivna trema postoji, što je i negde dobro jer je stimulativno da prosto umetnik uvek da za najbolje od sebe. Što bih još rekla vezano, mislim da je ovaj džez po mnogo čemu drugačiji od ostalih do sada, interesantni, rekla bih, makar što se tiče tih nekih novih muzičkih žanrova i stilova koje će muzika imati prilike da čuje narednih dana, naravno i večeras. Ovo je moje, da kažem, četvrto učešće na jazz festivalu. Jako sam srećna što sam ponovo sa svojim dragim sugrađanima, Valjevcima, ponovo na sceni. Ali sada da te pitamo, gde si, šta radiš? Trenutno sam u Beogradu, živim i radim kao profesor muzičke kulture i naravno bavim se muzikom kao i obično. Znamo što Irena danas večeras promoviše, Anđelka reče svirat će malo funka, bit će to nekog gruva, dakle jedna malo, da kažemo, muzika za razmuždavanje, gde si ti u cijeloj priči, šta ćeš ti večeras? Jako mi je drago što sam
imala, da kažem, tu slobodu da odaberem žanrove koji su meni negde najpribližniji mom nekom i senzibilitetu i ukusu, a to je u domenu, da kažem, R&B, soula i nekog možda jazzy popa. Uz izvršno muziciranje, iznenađujuće dobar zvuk i prepunu salu ovdašnje publike, možemo da se vratimo na početak ove priče. Lepo je počelo i ako je prvo veče 33. jazz festivala u Valjevu bilo uvertira, onda možemo očekivati, iako nešto koncepcijski izmenjen program, muzički ugođaj koji nikako ne treba propustiti. Malo muzičke dekontaminacije nikada nije na odmet. Veče za nezaborav. Najprije malobrojnu publiku zagrela izvrsna svirka Alessandrum jazz benda sastavljenog od muzičara iz Topole i Beograda koji je nastupio na otvorenoj sceni kod Stop Shopa, a potom pravac Centar za kulturu. Malo ko nije čuo za Slobodana Trkulju, ali takav groove i muziciranje sa fantastičnim fusion motiva sa područja Balkana odavno nije viđen. Publika u prepunoj sali ostala je bez daha već nakon prvih tonova Trkuljinog saksofona i njegovog kvinteta. Bilo je baš onako kako nam je ovaj vrsni muzičar koji svira više od 15 instrumenata pred sam početak koncerta i obećao. Valjevska publika sa nestrpljenjem očekuje Slobodana Trkulju. Viđali smo vas na nekoj drugoj manifestaciji ovdje u Valjevu, ali sada hoćemo da čujemo jedan dobar džez koji iko ume da iskoristi i ako je dobro iskoristio ovdašnje motive i motive Balkana uklopljen u džez, to ste svakako vi. Hvala na komplimentu. Ima dosta imena koje bih u ovom momentu spomenuo od Ale Kovačevi Balkan Impressions pa novamo, ali drago mi je evo da večeras u kvintetu nastupam u Valjevu. Da, mi volimo da sviramo džez na naš način, koristeći naše muzičke idiome Srbije i Balkana i bit će tu dosta neparnih ritmu, ali naravno sve vrlo moderno i vrlo, da kažem, energično. Bend koji stoji za vas je sasvim dobar i kako ste, da li ste uopšte uspeli da naučite vaše kolege neparnim ritmovima i ono što se zove ovdašnji motivi? Pa to je zanimljivo pitanje. Bubnjar je Holanđanin, Ari Den Boer, koji sa mnom svira već neke 17 godina. Od prvog dana njemu neparni ritmovi nisu predstavljali problema. Budući da u Balkanopolisu sviramo već toliko dugo, a naravno da su neparni ritmovi sastavni deo mnogih mojih kompozicija, on je čovjek koji je podigao sviranje tih... Veče za nezaborav. Najprije malobrojnu publiku zagrela izvrsna svirka Alessandrum jazz benda sastavljenog od muzičara iz Topole i Beograda koji je nastupio na otvorenoj sceni kod Stop Shopa, a potom pravac Centar za kulturu. Malo ko nije čuo za Slobodana Trkulju, ali takav groove i muziciranje sa fantastičnim fusion motiva sa područja Balkana odavno nije viđen. Publika u prepunoj sali ostala je bez daha već nakon prvih tonova Trkuljinog saksofona i njegovog kvinteta. Bilo je baš onako kako nam je ovaj vrsni muzičar koji svira više od 15 instrumenata pred sam početak koncerta i obećao. Valjevska publika sa nestrpljenjem očekuje Slobodana Trkulju. Viđali smo vas na nekoj drugoj manifestaciji ovdje u Valjevu, ali sada hoćemo da čujemo jedan dobar džez koji iko ume da iskoristi i ako je dobro iskoristio ovdašnje motive i motive Balkana uklopljen u džez, to ste svakako vi. Hvala na komplimentu. Ima dosta imena koje bih u ovom momentu spomenuo od Ale Kovačevi Balkan Impressions pa novamo, ali drago mi je evo da večeras u kvintetu nastupam u Valjevu. Da, mi volimo da sviramo džez na naš način, koristeći naše muzičke idiome Srbije i Balkana i bit će tu dosta neparnih ritmu, ali naravno sve vrlo moderno i vrlo, da kažem, energično. Bend koji stoji za vas je sasvim dobar i kako ste, da li ste uopšte uspeli da naučite vaše kolege neparnim ritmovima i ono što se zove ovdašnji motivi? Pa to je zanimljivo pitanje. Bubnjar je Holanđanin, Ari Den Boer, koji sa mnom svira već neke 17 godina. Od prvog dana njemu neparni ritmovi nisu predstavljali problema. Budući da u Balkanopolisu sviramo već toliko dugo, a naravno da su neparni ritmovi sastavni deo mnogih mojih kompozicija, on je čovjek koji je podigao sviranje tih neparnih ritmova na jedan drugi nivo i fantastično mi je to što da moji san i moje ideje, znači ono što radim sa Balkanopolisom, to je jedna vrsta zvuka, a ajde da se fokusiramo, sada ne pričamo o tome, da pričamo o ovome večeras, ovaj jazz deo, znači taj deo koji je onako virtuozniji i traži od čoveka i neko brže razmišljanje i brži način sviranja, je nešto u čemu se Ari fantastično snalazi. Pored njega iz inostranstva, da kažem, ljudi koji nisu ovdašnji je Franz von Schossi, pijanista, moj kolega sa akademije u Amsterdamu. Čovjek koji među vremenom osvojio mnogobrojne jazz nagrade, zaista veliko ime, ima fantastičan i kvintet i trio i svira svuda po svetu.
on će biti čovjek koji će večeras svirati solo u 25 osmina. Ako vam nešto znači svi ti, ne sve te neke brojke, ali to je više nekih različitih kombinovanih ritmova u jednom, ali jako je brzo, jako je zahtevno, tehnički, svirački, muzički, na svaki način. I to je nešto u čemu se oni fantastično snalaze. Nenad Gajin iz Jagodine, naš fantastičan gitarista, koji živi u Parizu, u Francuskoj, je zadužen za električnu gitaru i nas dvojice imamo tu priču koja je trajala jako dugo, pa je onda on čovjek otputovao za Francusku, ja sam se vratio bio iz Holandije. 10 godina nismo svirali te stvari, ali ono što je karakteristično za nas dvojicu je da njegova gitara i moj klarinet i saksofon, kada sviraju zajedno, vi čujete jedan zvuk. Znači, nas dvojice bukvalno dišemo kao jedan, sve te teme, pogotovo ove brze, zahtevne teme sa ukrasima, ornamentima, neparnim ritmovima, kroz neku vrlo, da kažem, progresivnu harmoniju, nas dvojice sviramo, bukvalno imamo jedan zvuk. I to je nešto što je isto karakteristika ovog kvinteta. I naravno, za bas deonice zadužen Vladimir Samardžić, basista iz Novog Sada, koji je studirao na Berkliju, tako da ni tu nema problema. Večeras nas očekuje jedno onako energično i vrlo zanimljivo večer. Dobro, odlično ste predstavili bend. Ništa rekli šta ćete vi raditi večeras, znam šta ćete raditi. Pomenuli ste samo saksofon i klarinet, znam da svirate preko 15 instrumenata. Hoćemo čuti malo veći broj instrumenta ili ćete ostati na klarinetu i na saksofonu? Večeras je jazz kvintet, večeras je virtuozna svirka i večeras će da pršte note na sve strane. Klarinet i saksofon su jedine dva instrumenta koje sam poneo od kuće i mogu vam reći da je taj moment kada sam kod kuće ostavio sve ostalo i poneo samo klarinet i saksofon mi je onako bio fantastičan moment mi je bio. Tako da stalno se nešto okrećem ceo dan danas, te su mi instrumente, šta se dešava. Malo je čudan osjećaj, to ste dobro primetili, ali u ovoj svirci s ovim repertoarom u Valjevu na jazz festivalu koji je ovako dobro organizovan, evo iskoristio bih priliku da pohvalim i Milana iz Nevena i Beba i čitav njegov tim koji su ovo organizovali, koji su nas pozvali da večeras budemo ovde, sve je perfektno, sve je jako dobro urađeno, znači zaista je onako kao što smo navikli na velikim jazz festivalima u inostranstvu, večeras u Valjevu, u ovom divnom našem malom lepom srpskom gradu. Profesor Vlatko Stefanovski je pokazao kako se svira gitara, rekao nam je jedan od posetilaca posljednje večeri jazz festivala u Valjevu. I zaista, neverovatni virtuozna gitar je pokazao da taj instrument u njegovim rukama može i da ječi i da se raduje i da ukoliko čovjek ima talent, ali je i vredan i uporan, onda konstantno sebe usavršava. I reklo bi se u Vlatkovom slučaju nikada se ne umara. Muzički stručnjaci kažu da je njegova muzika fuzija više stilova, a on sam kaže da nije džez muzičar, ali da voli improvizaciju, čega u džezu ima najviše. Prvo, ja ne smijem sebe nazvati džez muzičarem. Ja sam muzičar koji ima prilično široke afinitete i svetonazore, ali nikako džez muzičarem, ne mogu sebe nazvati. Naučio sam nekoliko numera, nekoliko standarda iz sveta džez muzike i ono glavno što nas eventualno svrstava u red džez muzičara je želja za improvizacijom i želja za avanturističkim pristupom prema nekim našim već standardnim numerama. Kad ste na džez, za mene je sloboda u muzici. Džez je sloboda, apsolutno ono otvaranje svih mogućih ventila i puštanje da vas vodi onaj sveti muzički duh, da vas vodi negdje da putujete ili da vas muzika vozi tamo gdje vas ona vozi. Najveći majstori džeza su u stvari najveći improvizatori. Improvizacija, često se puta ta reč koristi sa negativnim predznakom, kao aha, on ne zna, on improvizuje. U džezu je aha, on zna, on improvizuje. Upravo obrnuto. U džezu je improvizacija vrhunski princip i ogroman kompliment. Drago mi je da sam ovdje na jazz festivalu i drago mi je da sam u Valjevu posle 14 godina. Prosto ne mogu da verujem da je toliko vremena prošlo. To sam malo prije izjavio da ne postoje, uopšte mi ne znači to da li je sala mala i da li je mali grad ili je veliki grad ili je metropola ili nije. Ja pokušavam svima da ponudim ono što najbolje znam. A to da im dam da svima u trenutku najbolje što imam i najbolje što znam. Bez razlike da li sam sviram u Londonu ili sviram u Valjevu. Ali iskreno, i to sam rekao, postoje mali gradovi sa velikim duhom, a nažalost postoje veliki gradovi sa provincijalnim duhom. Vlatko Stefanovski je rekao i da je do sada uradio 350 sopstvenih kompozicija.
te da mu je uvek teško da se odluči koju će od njih svirati. Ali ono što je odsvirao u Valjevu podiglo je adrenalin u publici koja je uzvikivala bravo majstore. U muzičkim bravurama zdušno su mu parirali bas gitarista Đole Maksimovski i bubnjar Dino Milosavljević. Po završetku koncerta pitali smo posjetioce za utiske. Pa, savršeno, znači nisam ga gledao ranije, imao sam želju da ga da gledam i eto, ispunila mi se negde želja sa ovim valjevskim jazz festivalom, a jazz festival pratim od davno, ali ovih dana, mislim ovih posljednje 2-3 godine. Pošto pratite već jazz festival, razlika u odnosu na prethodne postoji? Pa mislim, svaki je poseban i svaki je za sebe poseban, tako da ne mogu sad da kažem da je neki bolji od drugog sad, pa tako da eto. Zadovoljno ste? Vrlo zadovoljno, znači da. Fenomenalno, doživljaj, sve tri večeri, baš ona prava stvar. A poređenje ovaj festival u odnosu na prethodno, ste pratili prethodno? Sve sam pratio, ovo je jedna druga priča, mnogo osmišljenija, mnogo kvalitetnija i samo da idemo napred. Moj utisak je fenomenalan, ja sam oduševljena večerašnjim koncertom i samo sam na ovom koncertu bila na jazz festivalu, što mi je jako krivo. Ali večeras je bilo fenomenalno. Ja sam nažalost stigao samo na ovaj koncert, ali dobro, tako kad se završava srednja škola. Koncert je bio fantastičan i Vlatko je generalno, po mom mišljenju, fantastičan muzičar. I ovo što smo večeras imali priliku da čujemo, a to je džez verzija i džez obrada nekih naših starih umetničkih narodnih pesama, koja je fantastična, i dovođenje njih u trenutak današnjice. I to je nešto što, ja mislim, treba ceniti. To je nešto što prosto i naš narod i naša narodna umetnost idu u korak sa vremenom. To je fantazija. Treba ovim stvarima ljudi da se bave još više. Ovo je bio fantastičan doživljaj i razgovarao sam sa Milanom, sa novim direktorom festival, naravno, i Maljakovićom je bio izvrstan i ova. Milan mi je rekao da će za sledeću godinu pripremati nešto jako dobro, tako da jedva čekam da se ponovo vrati na festival. Bilo je stvarno izuzetno. Ja sam uživao juče i danas, u stvari sva tri dana je bilo, stvarno, zaista, izuzetno. Ja sam došla iz Loznice, prvi put sam na vašem festivalu i oduševljena sam. Mi u Loznici nemamo festivale, pogotovo ne jazz festival. Imamo dosta bendova, imamo prostora gde bi to moglo da se održi, ali nažalost ima i publike, ali negde je nešto zatajilo, tako da mi nemamo ni kulturu festivala, ni nikakve festivale. Valjevo ima publiku, ima energiju, jako je lepo, festival je propraćen, dosta pozitivne energije, tako da sam veoma zadovoljna. Pre koncerta Vlatka Stefanovskog na Bini ispred Stop Shopa o 19 sati svirao je Delarno band. Oni sviraju regije i svi su također izuzetni muzičari. Od 23 sata u holu Centra za kulturu svirala je niška grupa Ejot, za koju tvrde da je među novim imenima u džezu pred kojima je sjajna budućnost. Čitav 33. džez festival u Valjevu prenosio je i Radio 202, a i tehnički je sve bilo zaista na vrhunskom nivou, čemu je doprinila profesionalna pomoć RTS-a.